Voda. Milionima godina ljudi su je bacali i koristili za sve svoje potrebe. Mislili su da ih nikada neće izdati. Sada je voda najvažniji resurs. Posle mnogo godina globalnog zagrevanja, reke i jezera su krenule da isparavaju i ne padaju nazad kao kiša. 2091. godine ostalo su samo 3 izvora pitke vode na svetu. Bajkalsko jezero, Amazon i Dunav. 2093. bilioner javnosti poznat samo kao Big Boss kupuje sve izvore na svetu. Ograđuje ih i štiti od presušivanja. Tada nije znao da kontrolišući vodu kontroliše svet. 94. kreće da traži nenormalne količine novca za vodu od svakog. Od siromašne dece u Africi do bogataša u Švajcarskoj. Ljudi su i dalje kupovali vodu jer su shvatili da pare više nemaju vrednost. Voda je sve. Za nekoliko meseci povećao je cenu. Više ni najbogatiji ljudi nisu imali za flašu vode. Smrti zbog dehidracije su se povećale. Protesti su krenuli, ali nikada nisu uspeli da nadjačaju Big Bossa. Tu naša priča počinje. 23. decembar 2105. godine. Majka mi je pre par dana umrla zbog dehidracije, a otac je poginuo u protestu toliko davno da ga se ni ne sjećam. I dame i gospodo, danas imamo pogled, svemirski burek, tačno 6350, direktno sa Marsa. Da li je neko video ovog čoveka? Mene ste tražili! Ne! Htio sam da je popijem, ali mislim da je tebi važno. Tada nisam znao ko je on i mislio sam da je to posljednji put da ga vidim. Prevario sam se. Ko je čovjek Zlatkoslave? Napravio je veći haos nego ja. Ne znam gospodine, ali imam osjećaj da se uskoro otkriti. Sa 18 godina svako mora da se priključi vojsci Big Bossa. Mora da ga brani od pobunjenika i štiti njegove centrale. Pa sutra je naš posljednji dan na subotu. Što, ideš negdje? Da, ideš i ti. Sutra idemo da radimo za onog prevaranta koji trenutno vlada. Ja ne idem tamo. Sutra se pridružuje malom čoveku. Ko je on? Mislim da sam ga negdje video. Kako je moguće da ne znaš? On je vođa pobunjenika. Ovaj čovjek je heroj, ali niko ne zna njegovo pravo ime. Zovu ga samo VM. Možda su to inicijali, niko ne zna. Biću njegov najbolji vojnik i ranu uz rame uhvatit ćemo Big Bossa. Radi kako hoćeš, Mito, ali ja sutra idem da radim za Big Boss. Neko fali. Gospodine, to je poznati pobunjenik Mita. Izgleda mi da još neko fali, do sada nam nije poznat. Nađite ga. Sve se svodi na sutra. Savršen trenutak. Big Boss pravi bal. Ali kako ćemo da uđemo? Imam ja prijatelja tamo. Uvešće nas na bal. Napadao sam plantaže sa stotinama neprijatelja bez ičije pomoći. Ali meni ovo zvuči kao luda ideja. Znaš li koliko ima obezbeđenja tamo? Sad nema povlačenja. Imamo odela, oružje i propusnicu za taj bal. Za bal gde konačno možemo da pomognemo svetu i vratimo vodu ljudima. Ja i ti možda i ne preživimo, ali tako će makar ostatak sveta živjeti. Da li si i dalje siguran da ne želiš da sutra napadnemo Big Boss? Krećemo, sumak. Verujem da će se večeras nešto dogoditi, Zlatkoslave. Odakle vam to, gospodar? Imam dojemnik. Ko je on, gospodar? Gospode, kako ste večeras? Zlatkoslave, lepo delo. Ti! Kako ste ga nagovorili na ovo? U ovo vremena veoma lako ubediti. I šta ćete uraditi povodom ovoga? Ti ih pusti na bal. Ja ću tamo imati dvojnika maskiranog u mene, a na sebi revolver. Iako će mi tamo lakše uhvatiti, ne želimo previše da im olakšamo. Ali naravno uvijek postoji rizik. Ukoliko mi se nešto desi, želim da imaš ovo. Sa ovim dokumentima, nakon moje smrti, imaš celu moju kompaniju. Izrazito se zahvaljujem, gospodaru. Ti si bio jedini koji se me podržavao i sve vreme bio sa mnom. Očekujem da kompaniju vodiš dobro koliko i ja. Nemoj da me razočaraš.
biti bilo gde. Ti idini istočno, ja ću na zapadnu. Kod mene nema ništa. I kod mene. Čekaj, a šta je ovo? WC. Zaključeno je. Evo ga! Mita. Šta si tu uradio? Brzo trči. Naći ćemo Big Bossa, ne zvo se ja Velja. Zoveš se Velja? Čuti trči. Nikada nećete naći Big Boss. Sigurni smo da se ništa nije dogodilo. U ovoj kući do sada nije bilo ubistava. Nikad me nećeš uhvatiti. Ovo će bude dobro. Sad je sve gotovo. Vi ne razumete. Nije sve naša planeta ima previše ljudi. Ukoliko dam vodu svima, voda će brzo presušiti i neće imati vode za nikog. Svi će umreti. Svojim sistemom ja ljude delim na one koji kupuju vodu i mrtvi. Kada populacija dostigne 10 miliona ljudi, pustit ću vodu i svako će moći da ih. Ti misliš da si heroj? Heroji su napravljeni u ličnom izboru za gospodinu. Ali ja sam makar živeo braneći s onog sa verom i umreću onog. Završi ga. Drago mi je što je sve gotovo. Ne znam da li da mu čestitam za hrabrost. I da budem srećan što je onaj ludak odsvirao sve. On je bio isti kao mi. Htio je da spasi sve. Svi mi imamo isti cilj. Samo što se razlikuju metode kojima ćemo doći do nje. Nakon što je Big Boss, čije telo nikada nije nađeno, otplovio u zaborav, njegov tron zauzeo je njegov butler Zlatkoslav. Iako je razmišljao kao Big Boss, nije se slagao sa ukidanjem vode. Pustio je vodu svakome i povratio svet u normalu. Da, bilo je potrebno 200 godina da se svet ponovo naseli, nastanu nove vrste životinja i da se temperatura vrati u normalu, ali kada se to desilo i pala prva kiša, svi su bili srećni. Nepoznati vojnik, čije ime i danas nije poznato, i GM, sada poznat kao Laza, GM nadimak i dalje je misterija. Ostali su heroji i njihov poduhvat se i dalje prepričava mnogo godina kasnije.